Na području opštine Šid postupak glasanja sproveden je na 39 biračkih mesta, a od ukupno upisanih 29.449 glasača svoje pravo juče je iskoristilo 11.289, što je 38,33%. Obišli smo pojedina mesta i zabeležili sledeće. U Domu zdravlja Šid predsednik odbora bio je Vasa Božinović. Nalazimo se u biračkom mestu broj 31, Dom zdravlja Šid. Od ukupnog birača 886 i do sada do 13.30 izašlo je 156, odnosno 17,8%. Od 07 kako je otvoreno biračko mesto do 13.30 časova nikakvih problema nismo imali. Na biračkom mestu u Molovinu predsednik odbora bio je Saša Povaša. Ovo mesto je biračko broj 21, mesto Molovin. Po spisku, znači biračkom spisku je 164 upisana birača, znači od kojih je do 12 sati 27 izašlo. Sad ne znam procentualno koliko je to, s tim što smo imali prijavu do 11 sati, glasanje van biračkog mesta, 8 prijava je bilo gde smo formirali komisiju ujutru kako bi oni izašli na teren. Članovi biračkog odbora obišli su i meštane Molovina, a mi smo zabeležili kad je glasala Vera Milutinović, kaže član odbora Nikola Subić. Obišli smo 8 kuća, komisija od nas 3 člana je bila, otišli su kod tih prijavljenih građana, oni su svi glasali, nadamo se da je to uspešno i da je za dobrobit svih građana Srbije, kako našeg mesta Šidske opštine, tako i za dobrobit građana Srbije cele. Predsednik odbora na biračkom mestu u Sotu bio je Jovan Dobrić. Biračko mesto smo otvorili po pravilniku u 7 sati, u 7 časova jutros i izlaznost je za sada zadovoljavajuća. Od mogućih 527 članova upisanih birača izašlo je preko 110 birača. Kućna poseta je, radi se na tome. Pozivi su poslani da se popišu koji su nam dostavili adresu za kućno glasanje. Na biračkom mestu broj 5 u Berkasu predsednik je bila Marina Ostojić. Ukupno ima 983 upisana birača. Do 11 sati izašla njih 114. Za sad ide sve dobro. Mere se poštuju što se tiče korone i tako eto. Postupak glasanja na svih 39 mesta u opštini Šid je protekao regularno, a opštinska komisija saopštiće konačne rezultate nakon isteka roka za prigovor.